Ovogodišnji boravak grupe studenata u Senokosu vezan je za terenski rad biološko-istraživačkog društva Josif Pančić iz Beograda. Ova organizacija, koja postoji već više od 40 godina, naslednik je sličnih koje u Srbiji datiraju još od vremena poznatog naučnika Pančića. Saradnja društva i sportsko-turističkog centra, koji gazduje planinarskim domom, datira od 2016. godine. Ove godine, u drugoj polovini jula, u Senokosu boravilo je 50-ak studenata i biologa iz cele Srbije. Anita Glišović je jedna od njih. Mi smo ovde već 6 dana, dakle reč je o biološkom istraživačkom društvu Josip Pančić, koje svake godine organizuje velike letnje terene. Ove godine je veliki letni teren na Staroj planini i ovde smo da istražimo biodiverzitet i različite sekcije istražuju različite segmente živog sveta na Staroj planini. Lepotom Stare planine opčinjena je i Isidora Stepanović. Ovo je prvi put sada da sam na Staroj planini. Jednostavno, dogovor je bio takav ove godine da se prvo dođe ovde i ovo je onako malo ekstremniji teren za prave terence i manje ljudi je odabrano i posle nastavljamo put za Taru i tamo će biti malo više ljudi, tamo će opet biti malo drugačije, opuštenije, ali ovde, pošto je priroda zaista toliko raznovrsna, mi smo svaki dan iskoristili da idemo na neki teren i zaista nismo ni stigli sve da vidimo šta sve ima. Učesnici takozvanog terena podeljeni su u više sekcija i svako od njih uživa u onome što ovde pronalazi. Tako je i sa našim sagovornicama. Studenti su podeljeni u više sekcija, kao što ste rekli, u zavisnosti od interesovanja. Imamo botaničku sekciju koja istražuje biljke na ovim prostorima. Dalje imamo herpetološku sekciju koja se bavi gmizavcima. Zatim imamo sekciju koja se bavi sisarima, sekciju koja se bavi insektima, gljivama, algama. Dakle, svi smo podeljeni u više sekcija svake godine u zavisnosti od toga šta nas interesuje da istražimo. Moja prva ljubav su bili insekti, entomološka sekcija. Međutim, sada kako sve vreme prolazi, ipak sam odabrala da to bude teriološka sekcija koja se bavi sisarima. Ja ovde radim sad trenutno jedan stručni istraživački rad koji ću kasnije na fakultetu da nastavim. Upisat ću podatke, napravit ću neku malu statistiku vezanu za miševe. Ja postavila sam klopke već 2-3 dana, danas treba isto da postavljam i tako. Anita je pronašla i neke zanimljivosti koje do sada nije sretala na drugim mestima. Ono što nam je bilo posebno zanimljivo jesu tresetišta koje se nalaze gore ka Srebrnoj glavi, gde smo zatekli bele mahovine, odnosno sfagnume, tako da je to recimo bilo nešto jako zanimljivo. Isidoru za ovaj kraj sasvim slučajno smo saznali, vezuju i neke druge stvari. Iskusa vrane, jeste. Moj deda je odande poreklom, tako da možda Stara planina baš zato mi se toliko i svidala. Jednostavno imam to u krvi. Praksa društva je da dešavanja na jednoj lokaciji prati u dužem vremenskom periodu, pa mlade biologe možemo očekivati u Senokosu i narednih godina.